Evo nas, profesore, u kafani respirator. Pa mi recite, sada dišemo punim respiratornim plućima, to je sada pomoć kafana svakom. Respirator, svi su pozvani. Ono što hoću da kažem, da u ovoj emisiji neću da čujem reči koje počinju na ne i novo. Znači, dobro, nećemo, Nestoroviću nećemo da pričam. Ne, zovite ga Branimir. Ne Nederland, ne Seser, ništa, samo Branimir. On ne brani mir, on brani rat. Brani budžet. Brani budžet. Onda je, kako da je, brani dolar, tako da ga zovem. Slušajte, ljudi, ja čuo svojim ušima da Nestorović, Pavić, onaj, kako... Lukić, advokat Lukić, to je advokat Ratka Mladića i ovaj četvrti neki Sofronijević, Antonijević, koji je dosta bled, jedan ogroman, jedan cipo onako koji za obezbeđenja. Oni dobili sledeće par, znači njih četvorica dobijaju 80.000 evra mesečno. Dobijaju za one druge, ali kaže Nestorović da im neće dati oni drugi, ne su oni izdali, izdali su. A kaže, udruženje građana, on ima pravo da otvori praktično privatni račun. I oni su svi imali u njega poverenja, dobro, s pravom je i on u sebe imao poverenja. I on je tih 80.000 dobija na svoj račun, a 500.000 evra koje su mu pripadale za kampanju, to je kao vratio u budžet. E sad, moje pitanje, na koga ide sad taj novac? Sav taj novac bi trebalo da ide na Tesla institut, na Tesla laboratoriju, na Tesla univerzitet, na Teslinu medicinu. Tesla ima 3 patenta iz medicine. Sve to Nestorović obećao i sad kad se počeo da bavi politikom, sad brani milionera Dodiga ko će da navuče NATO pakta Republiku Srpsku i da je uništi, a zatim da pobegne s parama što mu je obećao. Čekajte, ljudi, jer vidite vi do koje mere srpska pokvarenost može da ide i šta se tu sve dešava. Zašto da se daju pare na politiku? Ežin Ionesco, sjajan, Rumun do duše nije, ali dobro, sve su to Srbi. E, Ežin Ionesco, francuski akademik, inače pisac, čuveni pisac komedija, napisao je Ćelavu pevačicu. Santa Cris Šav, to je na francuskom, pa onda ima instrukciju, to je sjajno, o profesoru koji ubija svoje učenice, to je stvarno briljantno, igro Mića Tomić u Beogradsko-Dramskom, to je bilo vrisak, a on, pošto je već počeo slabo da pamti, imao malo senilnost, onda je delovo apsolutno autentično kao pravi profesor, pa onda ova Žiža Stojanović, ona je igrala kao služavku od profesora, a učenice dolaze i profesor ima šifru doktorat i potpuni doktorat. Kad je potpuni doktorat, on ubije ovu. E, hvala. Ubije učenicu. Cirkus. To sve pričam zato što je taj isti Ežin Ionesco rekao sledeće. Kaže, strašno je što ovaj sve dat na upravu političari. Kako je to moglo da se desi kosmosu, tvorcu, kogod je za to kriv i nadležan, umesto da da to nekim drugim finim ljudima. E, u našem slučaju, svi akademici, uključujući Đinđice, predstavljao kao filozof do trenutka kad su mu rekli da možda bude predsednik vlade. Onda je potpuno poludeo i počeo da se bavi politikom, na koji način, nije ni bitno, nego zašto da se ta pozicija slobodnog čoveka koji ima kritičku misao, koji je u stanju da sagledava stvari, da govori istinu ljudima, jer je u toj poziciji, na kraju krajeva tomu i dužnost, zašto da se to zameni, razumeš, jednom prljavom delatnošću u kojoj je glavna osobina da gledaš netremice u kameru i lažeš, ali da ne trepćeš pri tome i to da lažeš različito u duhu vremena i onako kako ti događaj to nalažu i naravno gazda. A to je skandal. Zašto bi se jedan lekar bavio politiku? Zašto? Zašto se to dešava u našem društvu? Zašto se on ne zalaže upravo za ono zašto je krenuo da se zalaže lažno, a onda prebacio energiju ljudi, čak i novac na kraju krajeva, u potpuno pogrešnu stranu i sad u stvari imamo jednog politikanta koji daje izjave u skupštini neke glupi, pod njega neki ćelavi politikolog, ne znam ni kako se zove. On zna sigurno. Misirac. Misirac neki. Mislim, šta se to dešava s našim ljudima? Zašto? Zašto je Ivo Andrić, recimo, koji je, hajde,
On je bio neki književnik, čak su mu to potvrdili iz Nobelovog komiteta. Ali u redu. Zašto je on morao, kad se već bavio prljavom politikom, potpisnik je Trojnog pakta, enoga pored Hitlera na fotografiji i princa Pavla 935. godine na paradi tamo u Berlinu i sve to. Ok, kad je sve to propalo, zašto je on morao posle toga da piše pripovetku Dedin dnevnik, prokomunističku pripovetku, u kojoj deda piše dnevnik, a onda unuk je kao našao dnevnik i čita Dedin dnevnik o tome kako će izgledati, pošto je deda bio komunista, a unuk već sad živi u ostvarenom komunizmu, jeli, socijalizmu najvišeg stepena, i sad tamo piše auto marke Pobeda, i sad unuk gleda, stvarno idu automobili marke Pobeda. Inače, ne znam da li znate tu a to je istinita anegdota o tome kad su napravili taj auto, taj tip auta u Rusiji, onda je Stalin došao da otvori fabriku i o njemu su rekli, kaže, evo, imamo, kaže, auto, on će se zvati, kaže, rođina, jeli, otadžbina, i Stalin kaže, molim, pa kaže, ovaj se zbunio direktno, kaže, otadžbina, i vi ste spremni da prodajete otadžbinu. I onda su promenili ime u Pobeda i taj Pobeda auto se vozio, mislim, decenijama po beogradskim ulicama i tako da. I to je za Andrićeve pripovetke. I sad unuk je oduševljen time što je deda to nekad sanjao, a eto on živi sada tu komunističku, socijalističku, marksističko, leninističko, engelsističko, titovsko, staljinsko, maoce, tungovsku, polpotovsku i ostalu stvarnost. Eto, to je to. Strašno. I zašto to rada? Pa zatim je ušao i u komunističku partiju, Andrić, da nije možda iz uverenja. Mislim, razumete šta govorim? Zašto naši, da se ti već baviš filozofijom, ili kao recimo pokojni Đinjić, i ako se već baviš o nekom medicinom, šta to znači? To znači da ti imaš neki pošten odnos prema biološkim, fizičkim i uopšte humanim sistemima u kosmosu. Znači da ti moraš istinito da se odnosiš prema stvarima. Ne, ti ćeš stati pored predsjednika Republike i reći ćeš za koronu da je to najsmešniji virus na svetu, posle čega će predsjednik Republike Vučkodlak reći, kaže, ma ja to rešavam sa dve šljivovice. Onda će početi da umiru ljudi od toga. Pa, izvinite, takav čovjek, znači, sada treba da se ovde bavi politikom i za njega treba da se glasa. Ili ovaj narod lud, ili ja nisam Srbin, što je tačno. Ja sam Crnogorac. Ili je on idealan profil za političara. A ne, ovde... Gde će onda se trezni, da će kod Ruskog dolega? A, da, i tamo na, kako se, kod ovoga Pavkovića. Pavković, to je rođak generala Pavkovića, jeli, to je sve. Ja sam ga pitali rođak. Rekao, nema veze, čim ti imaš isto prezime, tebe etar povezao. Nije bitno da li sa to neka, ne znam, majka, tetka, strina, nije to važno. Znači, ti već ulaziš na neki način u tu igru engleske obaveštajne službe. To morate znati, general Paković je bio engleska služba. A Koštunica koji je bio, on je bio englesko odelenje francuske službe, pa ga je zato MI6 predložio za predsjednika Jugoslavije, da on vodi opoziciju. Ja, koje je bilo i nekih drugih predloga. Ovaj nesretni, to me, mislim, prosto žalosno, ali da se spomenem nestalog lica Ivana Stambolića. Pas, Ivan Stambolić je dao, pre glasanja, je dao jedan intervju koji sam ja slušao na našoj televiziji, gde on kaže, ja sam mislio da odustanem od svake politike, međutim, razgovarao sam sa Anto Markovićem. Anto Marković je bio onaj poslednji predsednik Jugoslavije koji nije nikada ostavku, nego otišao na... Ne, on je otišao na godišnji odmor, a pre toga je poslao bez ikakvog naoružanja u tenkovima ljude, mislim, decu, jeli, JNA regrute, da čuvaju tamo na slovenačkoj granici granicu, pa su ih onda slovenački vatrogasci i lovci vadili iz tenkova i ubijali, sve onako dignutih ruku. Njih 25-30, nije bilo tako mnogo, ali je dovoljno, ideje jedan. To kažem, e sad, taj Ante Marković je u Bugarskoj, u Sofiji, i sad priča on sa nestalim licem, Ivanom Stambolićem, ovim što su mu našli patiku, a njega nisu tamo na
na Fruškoj gori u Krečani i sad citiram Stambolić. Kaže, ja sam rekao Antima, ja sam hteo, kaže, da odustanem, ali, kaže, na mogu ljudi, a koji su to ljudi, to je Čanak, koji insistira, to je Čanak predložio, da misli to, predložio Ivana Stambolića da on vodi opoziciju i tako dalje, i on je to pristao, i to je pristao u telefonskom razgovoru s Antom Markovićem. Ishod znamo, jer pazi, Stambolić je oprošten život, kad je tebi, a što njegove ćerci nije, njegove ćerku Bojanu su namestili kočnice, spone na volanu, ovo ono, i ona je izletela između Dubrovnika i Cavtata, izletela u provaliju. Zašto to kažem? Zato što su to određene opomene. Kad su mladića opomenuli, isto preko ćerke, isto Bojane, i tako se i ona zvala, kad je ona se obesila na tavanu, onda je bila malo drugčija situacija. Mladić je tada nije vojskom iz Republike Srpske otišao da brani Republiku Srpsku Krajinu. I zato je Mladić danas živ. A ovaj nesretni, Stambolić nije se držao, što kažu, opomene i to od dve patike jedna nazva. To sve pričam zbog neverovatne srpske gluposti. I sad pazi dalje, sa Dodik, koji u stvari, šta? Znamo svi da je došao na NATO tenkovima i da je engleski agent, kaže Gurke, u ovom trenutku Gurke, a to su opet engleski operativci, oni imaju sad svoju, kaže, svoju ekipu za hapšenje Dodika. To, naravno. Pazi, Englezi hapse engleske agente, Amerikanci hapse američke agente, Rusi hapse ruske agente, to tako ide. Svako, to je dogovor svetske mafije, da svako čisti u svojoj kući. Znači, dogovor je među šefovima, a onda operativa mora da se izvede tu u okviru same službe gde postoji greška, da tako kažem. E, to su antesit. I sad, posle svega toga, jedan lekar, pre toga, kažem, jedan nesretni filozof, mislim, našta to li, kad će Srbi konačno da stanu pred Teslin institut da traže da se zaposli jedan elektroinženjer u muzeju Teslinom, da može da čita njegove patente, hajde to, gde je svest, gde i kako, kad će da stanu pred Akademiju nauke i da pitaju šta oni rade u nauci, šta rade 153, neću da kažem, znamo svi šta bi rekao. Eto to. Kad će to da se desi? Ne, nego samo politikanstvo, samo za strane službe i samo protiv svog naroda. Aman, svi ovi sad koji brane Republiku Srpsku, koji su za srpski svet, to su direktno antisrpski agenti, kao što je to bio i Milošević. Nemoj ti mi reći da je Milošević nešto uradio za srpski narod. Pa šta su posljedice tog rada? Sve je kontra, totalna kontra. I sve je katastrofa. Ista stvar sad, istu potpuno funkciju imaju mi ovde. Kaže, Pavić, moramo da dovedemo Dodiga da govori. Eto, govorio je, kaže, čak i Hill. Čekaj, on je Hill ambasador Amerike, mi smo deo južnog krila NATO pakta, pa normalno je da govori Hill. Kada Bosna bude u NATO paktu, onda može i Dodig da govori u našoj skupštini, a ne pre toga. Šalim se. Naravno. Nego, cela stvar je u tome da mi ne umemo da se organizujemo oko viših stepena egzistencije. A šta je to? To je filozofija, to je nauka, to je kultura. I preko toga da radimo. A ne da radimo, ljudi, bre, preko politika. Ajde. Je li istina da je bio kod ruskog ambasadora? Je li istina da Nestorović nije uhapšen? Istina je, nije uhapšen. E, ali dobro je ono fazo što ste pre neko večer u onoj mi okruženju rekli da je Pavić uhapšen. Pa tako sam čuo, tako sam čuo, možda. Vidi, Nestorović, on ti je bio kod ruskog ambasadora Bocan Harčenka. Bocan Harčenko, on mora sinu da kupi stan i tako dalje, 30.000 evra mesečno od Vučića, ali to nemoj da snimaš. I pazi ovako, pip, i normalno podržava i sve snage. I on rekao Nestoroviću, kaže, slušaj, Nestore, kaže, trebalo bi vi da podržite SNS u Beogradu, to je još onda bilo, kad su bili ovi prvi izbori, koji su, znate, i sami na Saturnalije održani. Saturnalije, to je bio
čuveni praznik u doba starog Rima, a praznik se sastojao iz postavljanja za rimskog cara na samo jedan dan jednog roba, malo poremećenog čoveka koji taj dan izigrava cara i moraju svi da ga slušaju, a sljedećeg dana ga žrtvuju. Taj dan, 17. decembar za izbore, u ime Saturnalija, jeli, to je taj. Također i papin rođendan je bio, i rođendan papa Franje, sve isto 17. Pa da, a i njega su izabrali na Saturnalija, zbog Saturnalija, tome se radi. I ovaj, ceo što se da su oni u stvari postavili u poziciju tog blesavog groba koji izigrava rimskog cara ceo srpski narod. Znači, ceo srpski narod je bio taj ludak, jedan dan je mislio da vlada, jer on sad bira i koga on izabere, taj će biti na vlasti. Sljedećeg dana su je normalno žrtvovan kad su objavljeni rezultati iz kompjutera, davno. Jer tada je još rečeno, kaže, bit će izbori za Beograd 19. maja. Međutim, 19. maj, to je po julijanskom kalendaru, dodajte 13 dana, dobiste 2. juni, to je po gregorijanskom kalendaru, tako da je tu napravljen kao štos jedan. I šta hoću da kažem, ovaj kaže njemu, to priča sam Nestorović, znači ja njega stvari citiram, on kaže da je njemu Bocan Kačenko rekao da bi trebalo da on, Pa ste sad ovako. Pa naravno, ne nego proveram da li me slušate. Naravno, vidi, i sa SNS-om da formira Beogradsku vladu. Ali zašto da to uradi kad neće? Tako da je on odbio ruskog ambasada. Tog trenutka je prebačen normalno na čisto englesku varijantu koja je Rusima neophodna, a to je da Dodik putem enantiodromije, znači teranja srpstva na ekstrem, i zazove NATO da blokira celu Bosnu i da ukine Republiku Srpsku. To što Dodik radi, mislim, on se svim sredstvima bori da ta neka kakva takva nezavisnost koja postoji, da se ukine potpuno. E sad šta? Treba znati da su 1995-6. kad je bio Dejtonski sporazum, postojanje Republike Srpske, to je zato što je to čisto engleska varijanta, ona je oročena na 30 godina. Prema tome, iduće godine svakako se ukida Republika Srpska i sad Dodik u stvari radi po tom planu, po tom programu, a to je Malteški memorandum. Kad je bio Malteški memorandum? To je 1989. godine, tada su potpisali memorandum samo Bush otac i Gorbačov, a Margaret Thatcher nije prisustvovala sastanku. Znači, Churchill je bio na Jalti, ne znam, Clement Attlee je bio u Pozdamu, ono, sve te svetske konferencije uvek su bile trojne, da bude naravno i engleska. Međutim, ovde Margaret Thatcher nije. Jednostavno nije zvata, nego engleska politika išla uz Američku. To je suština stvari. Prema tome, Englezi nisu mogli u Daytonu da imaju presudnu reč i sve oročeno na 30 godina. Republika Srpska ne može da bude nezavisna. E sad, naravno da je Bosna ostatak Jugoslavije i da bi normalno bilo da se to rastavi do kraja. To bi bilo logično, ali ne daju Rusi, jer kad bi Republika Srpska se prisjedinila Srbiji, ovo bi bila jedna nezavisna, jaka antisrpska, antiamerička, antinemačka i svaka antisila i antiturska. Najmanje antiturska, jer vidim, u Istanbulu juče pevaju jutro je, pevaju ovi opozicioni što su dobili protiv Erdogana. Znači, imamo mi još naše ljude u Turskoj, jedno 5 miliona Srba. Međutim, ova cela priča jednostavno više ne može da funkcioniše dalje u smislu osvajanja srpskog sveta, jer su svi protiv nas, a mi pretimo praznom puškom, dakle izazivamo reakciju jednom praznom akcijom, pravu reakciju. To se ne radi. To se apsolutno ne radi.
Tako da vidim da je ta stvar sa Republikom Srpskom gotova. Jer intencija svetske vlade je bila da uništi sve države gde nemate narod koji pokriva tu teritoriju. Ali kaže, pa Bosna je ta, imate Hrvate, Srbe. E, kaže, nije, kako nije, Bošnjaci, to je bosanski teren. Ivo Andrić, njegov doktorat, koji je bio u Beču, jer juristički doktorat, on je, mislim, to je u stvari diploma iz pravnih nauka, u kojima je on objašnjavao duhovnu posebnost Bosne i Hercegovine. Duhovnu posebnost, znači, bošnjačkog naroda, da su to Katari, da to nisu ovaj, niti pravi ovi katolički hrišćani, niti pravoslavci, niti muslimani, nego da je to neka mešavina svega toga, i da preko stećaka itd. malo dokazio, s tim da je suština čitao svega toga da Bosnu pokriva bošnjački narod u koju ulaze ovi raznih porekla, raznog porekla Bošnjaci, a to su i Srbi, i Hrvati, i muslimani koji su pola Turci, pola srpski poturčenjaci i tako dalje, i Hrvati koji su isto tako pokatoličeni Srbi jednom delom. Drugim rečima, neće se Bosna raspasti, to je odluka svetske vlade. E sad, protiv te odluke svetske vlade su Pavić, Nestorović, Lukić, mislim, to je van pameti. Naravno da Vučić nije, Vučić gleda kako da se spase. Što su oni tako bitni, kaže, imaju 9%? Što su oni bitni za celu tu medijsku priču? Pa zato što Rusi nas ponovo podmeću pod NATO da dobijemo po glavi. Da li će Rusija da zarati sa NATO-om da bi ocepila Republiku Srpsku i prisjedinila nju Jugoslaviju? Neće. Pa onda šta rade? Preko Fiće, to je Fića, taj Filipović koji je u Shaolinu, on je nekada bio... Sjedinić je Ukrajini. Ne, a? Sjedinić je Ukrajini. Sjedinić je, pa do Tokio ide sve, znaš. Nego ću da kažem, on u stvari, to je taj jedno ocepljeni deo službe koji se osamostalio i koji sada gura ovaj ocepljeni deo mi, to je u stvari ta varijanta. Međutim, to je zapravo, to je anti-srpski, ruski deo službe koji nas ponovo podvodi pod NATO, a da nam Rusi u tome neće pomoći. Pa dozvolite, da li je NATO zaratio zbog Ukrajine, da li je objavio rat NATO Rusi zbog Ukrajine? Pa nije. I sad vi očekujete da će Rusi da objave zbog Republike Srpske rat NATO? Pa neće. I šta će onda da se desi? Pa desit će se ono što kaže Zuka Eles. Znaš ko je Zuka Eles? To je ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Ništa, NATO će lepo da postavi sve svoje tu i negde. A ovo društvo milionera oko Dodiga, oni će da dođu u Beograd tu da kukaju. To sam već rekao. On će imati. I naravno tu će biti ovi naši koji sad, pazi, koji zapravo služe kao lakmus papir da bi se tačno lepo popisalo ko je za tu stranu. Razumeš? Čekaj, to je tako rađeno već 48. Pa jesu, izvini, molim te, ruski ambasador 48. poslao pismo Titu gde rekao kakvi su to uslovi za naše ljude na Golom otoku, mi tražimo, ne znam, ljudska prava. Na pamet mu nije palo. Da li su se ikad ti ljudi iz Golog otoka, ikad to brati, pazi, oni su prišli politici jedne velike sile. Pa da li su oni ikad od te sile dobili neku lepu reč? No onda, ne, sad posto. Ne, Rusi su vraćali iz Češke i Mađarske, vraćali su ove Titu koji su završali onda na Golom otoku. Pa da, i šta sad? I šta se sad očekuje? Sad se očekuje da Rusi zarate zbog Pavića, Nestorovića i Dodiga, da zarate sa NATO. Ne, ja mislim da su naši ljudi mnogo glupi. Da to tolika glupost, da to prosto nešto neverovatno. Šta ti misliš? Ajde ti nešto reći. Ja isto mislim da nije to baš sve to tako. Ma da. Kako kaže ovaj Branimir. A ne, ali pazi šta mene najviše nervira. Vidi, mi smo u ovom trenutku, relativni je mir, niko nas naročito ne dire i ne napada. Mi sad sami sebe napadamo da bi izazvali reakciju Zapada. A to radimo na nagovor naših kretena rusofila koji su malo umnici, mislim, koji nose slovo Z, koji jure. Šta se mi u to mešamo, čoveče? Jer se Rusija 99. mešala u